Deathwish. Deathwish'ı mı çımay? Uberi ne ki tvet? Uberi tvetnik. Uberi slobodno. Uberi ovako. Uberiš koji hoćeš i kažeš izvali. Hvala. Ubrila si ga iz korena. Hoćeš još neki? Nećeš? Taj žuti. Možda tu ide pčela. Ovo nek mu se seme raspitu. Taj hoćeš? Taj, žuti, a? Taj ti se sviđa. Bravo, Hane. Lep cvet. Ili idemo kući? Nema pupanje danas, ladno je vreme. Možda se smrzne Nana. Brr, brr. I da se prehladi. Ne da gaziš tu. Ne da gaziš mač. Izađi odatle. Hajde idemo. Ne sme da se gazi, može samo da se ubere cvet. Cvet. Idemo.